Jedna, priča, jedna zanimljiva priča, predstavljanje jedne zanimljive mlade dame. Pre par dana čuo sam se sa Mašom Cetković i Maša meni kaže e, Izvinite, imam lepu stvar da vam saopštujem, ja sam jedna od toliko kandidata za MIS. Prvo moje pitanje je bila koliko duše ti imaš godina, kaže 16. Razgovor sa tobom želim da nastavim u pristupu mame i tate. Kraj. Pa kad bi mogli sutra u pole 11. E, to je bila prva moja reakcija. Međutim, sutra shvatim da je tu potpuno drugačiji misl, da je to Zapravo omladinski aktivizam na internacionalnom nivou. Da ćemo da se kroz taj izbor za mis e, borimo e, kroz projekte e, suzbijenja vrštačkog nasilja. Da ćemo za titulu izbor za mis da se dokazujemo u borbi za zdraviju, čistiju sredinu. Da tu imamo jak ekološki ove, pečata. Prvo sam bio malo zbunjen kad sam krenuo u razgovor u pristupu mame. Pita mi je, Maša ti si učenica, ono kaže da, ja sam gimnazijalka. Maša Cvetković je u studiju pa ćemo naz, nastavak razgovora sa njom. Maša, dobro jutro. Dobro jutro. Maša Cvetković je učenica. Učenica sam gimnazije Bora Stanković u Nišu, imam 16 godina, aktivno se bavim sportom. Kojim sportom? Odbojkom i... Za sada, Maša govori dva strana jezika, sad se dobro. Je, tako je, njemački i engleski. Društveno je aktivna, yes, uključena tam. u rad brojnih organizacija, između ostalog je konkurisala za, kako se zove ta izbor za MIS? Miss Environment Srbija. Izbor za Miss govori ne samo o lepoti, već i o zaštiti životne sredine, vrštnjačkom nasilju i mnogobrojnim temama koje uključuju dobrobit naroda, odnosno društva. Tako je. Kako si saznala, kako si konkurisala, kako je to išlo? A, saznala sam uz pomoć društvenih mreža, kao što se sve to danas saznaje, preko drugarice. Drugarica je učestvovala u prošloj sezoni i kod nje sam to sve videla. I koliko vas je bilo u početku? U početku nas je bilo tri desetak, sada je finale, u je finale. Počela je 15. septembra i traje do 17. decembra. To, ta finalna večera držeće se u Nišu, 17. decembra, u restoranu Vilin. To je sve uglavnom. Možemo e, mi se 19. tebe da glasamo, Maša? Možete. Glasa Kako da glasamo? se putem SMS-a na broj 8 4171. 4 4171 broj 8. E pa stani, da bismo glasili za Mašu, moramo da čujemo šta to Maša radi. Kako, kako, kakva je njena vizija kada je nažalost, o tom vršnjačkom nasilju? Jutro smo pričali o tobi, minulih dana. Tužili smo zbog svega što se izdešavalo od maja meseca do sada, zaključno sa Niškom banjem. Vršnjačko nasilje sve učestalija tema u našim okruženjima. Kako možemo da ga sprečimo, na koji način da pričamo sa vršnjacima, roditelji sa decom, nastavnici i profesori sa učenicima. To uglavnom se potiče iz porodice. Znači, ako je dete bilo negovano, odnosno voljeno i gledano od strane roditelja od samog starta, dete ne bi trebalo da ima većih poteškoća. Tako je i u školama, ako su uh, učenici uh, dobro zainteresovani i žele da sa profesorima pričaju otvoreno, ne bi trebalo da ima nikakvih poteškoća u tom samom razvoju. Koliko se maš otvoreno priča? Rekao bih, ne dovoljno. Uh, ne dovoljno. U mojoj školi uh, je proizvedene su, odnosno provedene su uh, edukacije o toleranciji i empatiji učenika održava ih psiholog. E, tako da u mojoj školi generalno i ima nečeg što je razvijeno po tom pitanju. Ja kao učenik možda bih predložila neki dan u nedelji koji ne bi bio samo za učenje, već bi učenici u školi mogli da se druže, imali vremena i prostora za sport i za priču sa profesorima možda. Kako se zaštititi, pa sad da kažemo, gimnazija je specifična sredina, kako se zaštititi u osnovnoj školi ili nekoj srednjoj školi gde e, bukvalno razred trpi teror dvojice ili trojice učenika? a po znacima navoda trener, teror, maltretiranje, ometanje časova, normalno proces rada, međusobne komunikacije, stalna neka napetost, neka agresija. To je vrlo česta pojava kod nas da nekolicina, jedan ili dvojica, trojica, ruše koncepciju rada čitavog razreda. Kako izaći na kraj sa tim problemom? Sa tim problemom uglavnom se izlazi na kraj prijavljivanje profesorima i daljim vaspitnim postupkom čak i odaljavanje iz škole, odnosno ustanove, zato što na drugi način to ne bi bilo moguće. Eto, pametna Maša kaže, to je problem u našem osnovnom obrazovanju koje je obavezno, problem u našem osnovnom obrazovanju gde je nemoguće primeniti to, gde da se ne veruje nastavnicima i profesorima, nažalost ne veruje se i eto, nema filozofije. Deto da, 16 godina kaže kako i na koji način to rešite. Ja ne znam što država čeka. Dakle, odstranjivanje škole bez mogućnosti, sistem eliminacije. Mislim, ne možemo da očekujemo nešto dobro u sistemu gde možda ne učiš, da ne ideš u školu, ti ćeš da završiš tu osnovnu školu. Pa mora da postoji neka sankcija, mora da se neka ponavlja, mora da se razlikuje onaj koji vredno uči i radi i sa trojkama dobrim rezultatom završi školu i neko ko ništa ne radi ni ide u školu beže sa času i ponovo završi razred. Dokle god imamo ekvivalenciju tu ne ne možemo očekujemo neki značajni pomak. Evo državnom lekciju dete. Idemo dalje našo. E, šta je još? Taj jedan dan u kojem bi kako ti dalje vidiš borbu protiv vršnjačkog nasilja. Pa to je neka moja zamisao što naravno nekome se možda ne bi dopala. E, priče sa svojim decom. E, zašto se sve ovo dešava svaki deo iza nas, odnosno u Beogradu, u Nišu, šta se desilo, zašto se nasilnici podržavaju, a deca koja trpe nasilje ponižavaju. To je pravo pitanje. Zašto, zašto se deca koja imaju slabi mobilni telefon, vrlo su često na, na, na meti izrugivanja, deca koja možda ne nose markiranu garderobu, što kažu ljudi, sirotinja i ne znam, vučem kraj sa krajima, moramo kupiti original da ne bi trpelo psihičko nasilje u školi. Ima li toga i koliko? Pa, ima toga, ali ja se vodim onom činjenicom, kako kažu, o ne čini čoveka. E, A, isključivo čoveka čini ono što je u njegovim mislima i njegovom Uh, razmišljanju, opticaju, kako gleda na svet i sa koje strane. Znači, dete sa jeftinijom garderobom ne mora da znači da će da bude mnogo gore od onog što je u markiranoj garderobi. Čak šta više može da znači i da će da bude bolji prijatelj i da će više da vas sasluša na koji način Nikako. Ali imamo i one e, naše drugare sa markiranom garderobom koji su jako dobri drugari i prijatelji i kojima ništa ne znači to što možda i solidarni. Eto, to treba reći. I to je to je pojava. E, govorimo o jednom malom uzorku e, dece koje nisu kriva što su takva. To hiljadu puta ponavljam. O malom uzorku dece, ali koji se kao kancer šire. To je prilike kao kada... Među zdravim jabukama staviš jednu trulu, pa od te trule jabuke, ali da i ostale, sa trulem oko nje. Druga stvar koja te kandiduje za, za, za izbor za mis na ovom međunarodnom takmičenju je ekologija. Kažem, posebna vrsta izbora za mis. Ekologija. Kako ti vidiš ovu situaciju sa nama? Jesmo malo aljkavi? Jesmo, naravno. Malo više ili malo manje? <laughs> malo manje. Dobri smo, za razliku od nekih koji zagađenje im je ono na prvo mesto. Zaštita životne sredine jeste najbitniji faktor u našem zdravlju. Baš iz tog razloga ugljen dioksid koji mi udišemo. Zagađenje poput bacanja otpadaka sa strane, ne čekanja kante ili kontejnera. Recikliranje jeste nešto što bi moglo da doprinese našem gradu, našoj državi, pa čak i svetu celom. To je nešto što je možda ključ zapravo svega. Fabrike koje ispuštaju svoje toksine u reke kao i u vazduh, to je nešto što najviše zagađuje životnu sredinu i našu okolinu. Naša ima samo 16 godina a, i e, boga mi, ja sam oduševljen. E sad si zaslužila da glasamo za tebe na ovoj internacionalnoj akciji. A, kako glasam putem SMS-a? SMS 8 na 4171. 4171 broj 8. Tako je. Maša, očekuješ podršku svojih drugara, prijatelja. Naravno. Eto, imala, imali smo priliku da te predstavimo ovde. A, u konkurenciji su tvoji drugari iz koliko država? A, pa, iz celog sveta. Ne znam se tako broj država, tako je. A dobro, ti si, prepostavljam, sve ovo što si nama ispričal, malo drugačije ispričal na društvenim mrežama. Jesam. E, pa sjajno. Drago mi je bilo da sam podelio vreme sa tobom i daj Bože da nam bude što više ovakvih izbora za mis. Hvala vama. I hvala tvojoj porodici koja je zaista divna, koju sam me to upoznao. Bile to Maša Cvetković, naš kandidat za, za jedan malo drugačiji izbor za mis.